Primetili ili ne, ali posle najezde pre nekih 4 do 5 godina u toku je postepen odlazak banaka iz Inđije. Uskoro se evakuiše i naš komšija Marfin banka. Kako su banke najsurovije računđije, sigurno im se ne isplati. Što smo imali, dali smo im, što su uzeli, uzeli su. Na nacionalnom nivou stanje je stabilno, kaže guvernerka Tabaković. Posle pada Univerzal banke ostalo je još 28. Koje sledeći čeka se nova bankarska afera. Vest je i da je 10 banaka smanjilo kamate na dozvoljene minuse. Tako su sada najniže kamate u Čačanskoj banci, VTB banci i Unikredit, 24% na godišnjem nivou. Najviše je kamate snizila Inteza sa 39,93 na 29,85%. Međutim, nisu ove kamate najvažnije. Banke više muče plasmani, zato ih reprogramiraju sa manjim kamatama i grejs periodom. Mada je pravo rešenje jača privredna aktivnost, ali na to treba čekati. Kao i na veću zaduženost građana, jer visina životnog standarda se meri visinom duga. I po tom pitanju smo na dnu. Prosečna zaduženost građana u Srbiji je tačno 836 evra. Na kredite ide 749, na već pomenute dozvoljene minuse 47 evra, kao i na kreditne kartice. I 6 evra je dug po osnovu lizinga. U Hrvatskoj građani su 5 puta više dužni. Slovenci duguju čak 10 puta više od nas. Čak su nas i Crnogorci u prosečnom dugovanju premašili. Duguju 1254 evra. Tako se pokazuje da je pouzdanost prihoda osnovni kriterijum za zaduživanje. Naposletku, sve što smo izgradili, istekli, zasnovano je na kreditima. A što se banaka tiče, ne treba brinuti. Jedne odlaze, druge dolaze, naravno po svoje.